Danijela Karić je predah od poslovnih obaveza iskoristila da uživo čuje Dio Amore, ali kako kaže, iako joj je omiljena pesma, nema ličnu simboliku. Iskreno, njegove pesme su sve toliko dobre da je teško bilo šta da se izdvoji, ali ajde, prva koja mi pada na pamet je Dio Amore, definitivno. Čitaš misle? Evo, čitam isto, u misle. Isto, to nam je omiljena njegova pesma, ova novija, ali evo, Q7 Audi. Tačan broj ljudi ne znamo,